Ja hoću bicikl. Da, treba nam bicikl i za tebe. Aha. Premali. Možda ovaj? Našli smo još. Da, probajmo ovaj. Poraslo je. Imam još jedan. Probat ćemo ovaj. I ovaj. I ovaj je pokvaren. Oh no. Mija, pokušajmo ovaj. Okay. No. Ovaj ne radi. Da, Ovaj je slomljen. Ovaj je premali. da, taj je za bebe. Sada je smeće. Imam ideju. Prodat ćemo stvari iz garaže. Oh, yes. Rasprodaje stvari. Dođite, autići, igračke. Artem, vidi, prodali smo skoro sve. Da, garaža je sada čista i možemo da pronađemo šta nam treba. Ajde da tražimo bicikl. Idemo. Mija, pronašao sam ga. To je tvoj bicikl. No. Također I je ovaj i je premali. mali. Znam. Sada imamo novac za novi bicikl. Da, možemo da kupimo novi. Idemo. Ajmo. Mija, vidi, ovdje ima mnogo bicikala. No. Ne, prevelik je. Veoma mali. Nismo kupili kacigu. Da, bezbednost na prvom mestu. Lepo. Da, ovaj je dobar. Ovo je tvoj novi bicikl. Ovaj je dobar. Hajde da je naučimo. Idemo.